Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezde TV-a. Sada već vrlo dobro prepoznajete kuhinju u kojoj se nalazimo i pretpostavljate da ćemo vas obradovati nečim novim. Ovog puta u okviru emisije Jedi kao zvezdaš imamo priliku da ispunimo želju Slavoljubu Srniću i da čujemo šta to on voli da jede za doručak. Zato prvo hajde da vidimo šta je odabrao ovog puta. Reci mi, koji je tvoj omiljeni doručak u karantinu? Šta najradije biraš da jedeš ujutro? Prvo moram da pohvalim karantin i klopu dole i osoblje, stvarno su ljubazni i hrana je fenomenalna, ne samo doručak, nego sve. Pa najčešće jedem omlet sa šunkom, možda neki slatki doručak, ali sve je perfektno. Možeš li da mi kažeš koliko vodiš računa o tome, pre svega šta doručkuješ, a naravno i o celokupnoj ishrani kao profesionalni sportista? Pa dobro, imamo doktora koji je zadužen za to, tako da znamo točno šta ko treba da jede. I kakav je užitak biti u našem karantinu i naravno imati priliku da doručkuješ i sve ostale obroke obište? Pa što se tiče hrane, stvarno je užitak, ali pošto smo svaki drugi dan tamo, malo nam je dosadilo. Čuli ste, verovatno i pretpostavili da je upravo omlet omiljeni izbor za doručak. Sada ćemo i da vidimo kako se on priprema, a od našeg nutricioniste Vane Tarajića ćemo čuti i zašto je dobro doručkovati upravo omlet. Bacamo se na posao, uživat ćete u narednim minutima. Moram da vas pitam koliko je zahtevno napraviti omlet po želji naših fudbalera. To ništa nije zahtevno, to je toliko jednostavno da ćete sad vidjeti koliko je jednostavno. Sad ću da prođem sa druge strane da malo bolje vidim kako vi to radite. Evo vidite, jaja se izmute. To je nešto najlakše i najjednostavnije da se napravi. I sad lepo ugrejemo malo bolje ulje i sipamo to. To je sad već iskustvo, vi to vrlo dobro znate kada je sve spremno. Samo neko voli malo mekše jaja, neko voli jače pečena jaja. I to je to, znači nema tu neke... Radimo po želji fudbalera, kako oni kažu, kako pečemo. Možete li da mi kažete koliko omleta napravite za jedan doručak, da li znate? Ovako, ja mislim, ne samo omleta, oni jedu jaja na oko i tako nešto. I ja mislim da svi jedu jaja kao i doručak. Kompletno svi fudbaleri jedu jaja, samo neko voli majem, neko voli kajganu, neko voli omlet, neko je tako. Samo u tom razli. Danas je Srnić poželeo omlet, dobit će baš onako verovatno kako voli, sigurno znate. Naravno, naravno. Vi sigurno znate kako on voli taj doručak. Znamo da naši fudbaleri uživaju u vašoj kuhinji. Pa koliko je lepo kada dan krene ovako jednim lepim obrokom? Znate kako, mi uživamo da radimo za njih. To nama ništa nije teško. Znači, oni su nam inspiracija, naprotiv, kad dođu tu pa traže jelo, mi uživamo da im to napravimo. Znači, to nam uopšte nije teško. I sad recimo to okrenemo. I ovako, evo vidite. I sad je samo pitanje kako voli fudbaler da jede. Ako voli malo jače pečeno, pustimo ga više, ako ne manje. Neko čak neće ni ovako, nego recimo kao kajganu, samo se razmuti mekano i tako ide na taj miris. Znači vi znate vrlo dobro ko šta voli? Pa otprilike. Otprilike, kad konobar poruči jaja, tačno znamo ko je. Ko je tražio? Da, tačno znamo koji fudbaler jede ta jaja. Tako da to nama ništa nije strano. Navikli smo na njih, tako smo ih upoznali šta ko jede, šta voli i tako. Što se tiče serviranja, ovo je vrlo nezahtevno za serviranje, a boga mi za pripremu deluje jednostavno kada vi to radite. Ne, to je baš i jednostavno. Ja ne znam šta bi jednostavnije od ovog. Sad ćemo da serviramo, a onda ćemo da pozovemo i Baneta da nam se pridruži pa da vidimo mi šta je to zapravo kod ovog jela najbitnije. Sa što manje ulja, znači praktikujemo kad radimo jela, ne samo omlete, ne previše ulja, mora se staviti ulja, ali ne previše. Znači, to je neka, evo vidite ovdje, ja mislim da ulje kao da ga nismo stavljali. Sad ćemo da uzmemo ovo jelo, da nama Bane kaže šta ćemo prvo dodati na ovaj tanjer. To je jedno od pitanja, ali pre svega, da li je omlet zaista najbolji, odnosno jaje, najbolji izbor za doručak? Dobar izbor za doručak. Vidjeli ste da je priprema jednostavna, vrlo popularan doručak. Među sportistima, 2-3 jaja za doručak u ovoj formi ili u nekoj drugoj formi uvek dobrodošli. Mi preporučujemo još pored recimo 2 cela da se doda još 2 ili 3 belanceta. Znači da se odvoji žumance od belanceta i da se time dobije veća količina. Belance naravno bogato proteinima,
Samo da napomenem, ne valja priterivati ni sa jajima kao ni sa nekim drugim namirnicama. Recimo nekih 6-8 jaja nedeljno bi bilo poželjno pojesti, ne više pre toga, baš zbog tih žumanaca, s tim da sa belancima ne možemo da preteramo. Tako da eto, još jedna ideja, dva cela i još dva belanceta kao alternativa da se ne bi probila ta kvota. Ja bih ovdje dodao parče ili dva parčeta integralnog hleba, dodao bi recimo jedan paradajz, dodao bi ili jedan paradajz ili malo krastavaca, čisto zbog ukusa, zbog boja, šolja jogurta ili kefira još bolje da poboljša varenje i jedan odličan sportski doručak. Da li se jaje jedu samo za doručak? Moram i to da te pitam. Pa uglavnom da. Mi praktikujemo, pogotovo na gostovanjima, jer desi se nekada nekom se nešto ne sviđa, tražimo da imamo tvrdo kuvana jaja i za ručak i za večeru. Uglavnom se jede za doručak, ali nekada, pogotovo za večeru, može da bude kao isto dobar izbor proteina da se pojede jedno celo tvrdo kuvano jaje i još recimo 2-3 belanceta uz neku dobru salatu, odličan izbor. Da li je način pripreme, odnosno to da li je jaje na oko, da li je kajgan u pitanju, pravi neku razliku kod doručka? Ne, u principu ne, to su sve želje. Što je i Ljuba rekla, vrlo malo masnoće, minimalno ukoliko su čak i teflonske one tave, tiganji, to čak može da ide i bez ulja. Suština je dakle da imamo kvalitetan obrok bez puno masnoće koji će se lako variti i naravno dati taj efekat u toku dana. Kada se to ovdje sprema, deluje vrlo jednostavno da to bude sa malo ulja, da se ne zalepi. Ja sam sigurna da naši gledaci imaju malih problema, evo kao i ja, sa tim. Da. Ali pa, poslušat ćemo da. Tvoj savjet sa što manje ulja. Mislim da ne bi trebalo da bude problema, priprema je stvarno jednostavna. To smo čuli. Nije baš neka umjetnost potrebna da bi se ulupala kajgana i ispekla, tako da slobodno probajte, ne možete da pogrešite. Ja ću sada da stavim ovdje kako bi se ovaj tanjer odneo za doručak, da se ne hlade jaja. Još ću te pitati koliko je zapravo važan doručak za sportiste. Znamo da svi po ovim časopisima gdje je dosta popularno govoriti o zdravoj ishrani, čitamo da je doručak upravo najvažniji obrok, pa hajde da čujemo koliko je to istina. Da, slažem se, pogotovo kad na dan utakmice, kada je potrebno da se unese određena količina hrane, da bi se iz te količine hrane dobila određena količina energije i određena količina makronutrijenata, odnosno ugljenih hidrata, masti i proteina, da bi onog momenta kada sportista izlazi na teren, on izašao sa punim depojima i dao energetskim depojima i dao svoj maksimum. Dakle, doručak je vrlo bitan za sportiste, on njime počinje dan. Konkretno kod sportista jednim izbalansiranim doručkom se nadopunjuju ti ugljeni hidrati, odnosno glikogen koji se u toku noći troši, jer postoje organi kojima su ugljeni hidrati glavni izvor energije. Mozak ne pita za svoj rad da li ima energije ili ne. Tako da se veliki deo rezervi glikogena koji se nalazi u organizmu potroši u toku noći. Mozak ima svoje potrebe i sportista kad ustane ujutru, on ima rezerve tog mišićnog glikogena, ali je potrebno da ih održava, da ih čuva za trenutak utakmice, odnosno kada ta energija njemu potrebna za ono što će uraditi na terenu. Dakle, apelujemo na sve da doručkuju, da doručak bude barem jedno sat i po vremena pre fizičke aktivnosti, da bude ne preobiman, ali da bude sadržajan. Znači da ima sve boje, da ima i malo proteina, malo ugljenih hidrata, dakle neko parče integralnog hleba ili integralnog peciva, da ima malo nekih vitamina, konkretno eto paradajz ili krastavac. Nemojte da vam pekara bude doručak. Pekara je, kako bih rekao, neki, nemam ništa protiv pekara, ali to je posljednji izbor i to su uglavnom namirnice koje su bogate mastima, koje su bogate nekim prostim ugljenim hidratima, koje su slatke, koje imaju takozvane prazne kalorije, gdje vi unosom nekog vrlo slatkog artikla iz pekare ćete popuniti kalorijski gledano vrlo veliki deo dnevnih potreba, a nutritivno gledano vrlo mali deo tih potreba. Uglavnom će to biti masti koje daju vrlo visok kalorijski indeks, ali ne zadovoljavaju ove potrebe za ugljenih hidratima, odnosno proteini. Tako da
doručak vrlo bitan za sportiste. A videli smo da ovo oduzima jako malo vremena, tako da nema izgovora za, barem, eto, da premostim jedan odlazak u pekaru u ovim jutarnjim ritualom spremanja doručka. Ja mislim da koliko je potrebno umutiti jaj, speći recimo 2 minuta i sipati šolju, jogurta, kefira 30 sekundi i pojesti to u narednih par minuta polako, polako žvaćite, jedite polako, nemojte nigde da žurite. Još jedan koristan savjet. Naravno, naravno, da. Probajte da brojite svaki zalogaj, zato što varenje već počinje u ustima, kada se luče ti enzimi i kada ta hrana koja je sažvakana siđe u želudac, mnogo se lakše vari i apsorbuje nego komadi hrane, jer naš sistem za varenje je prvenstveno biljojedski, a ne mesožderski, tako da doručak je jedan ritual, pogotovo za sportiste i uvod u jedan dan koji će verovatno imati velika naprezanja, dva treninga ili možda trening, jak trening ili čak ako je utakmica, mi apelujemo da na dan utakmice doručak bude obavezan. Nisi tu uračunao pranje sudova nakon jela, moramo to da dodamo, ali svakako ne treba mnogo vremena. Ja mislim da se jedan tiganj, jedan tanjer, jedna šolja i nož viljuška i kašika peru za manje od minuta. Došli smo na neku brojku od 7-8 minuta, znači svi imamo dovoljno vremena za ovakav doručak. Još moram da te pitam, spomenuo si da doručak treba da bude sat i po pre fizičke aktivnosti. Šta je sa onim ljudima koje vidimo kada tek otvorimo oči, a oni trče ili krenu da treniraju i rade? Kada su u tom kontekstu doručku i kada je najbolje zapravo jesti? To je individualno, ljudi to vole, vole da urade nešto na prazan stomak. U duši i metabolizam je ujutru najbolji. To su uglavnom rekreativci. Apelujemo da sportisti, pogotovo deca i profesionalni sportisti, imaju doručak. U današnje vreme škola, neke druge obaveze, treninzi su vrlo rano. Ili nam se desi da je utakmica, sad posljednjih par puta smo imali utakmice, da su vrlo rano popodne. Kada je doručak, mi ga zovemo kasni doručak ili rani ručak, jedini obrok pred utakmicu. I onda on mora da bude određene količine, ali da sadrži određene stvari. Dakle, apelujem i kod rekreativaca da barem nešto stave u usta pre nego što izađu. Međutim, ljudi zbog svoje organizacije to ne mogu da postignu. Prosto je nemoguće jer većina njih to odradi, pa onda se ono, tušira nešto, doručko ide na posao. Probajte makar da onda taj doručak posle fizičke aktivnosti, ako vam je već tako gust raspored, bude dobro izbalansiran po pitanju tih makronutrijenata, da bude lep za oko, da bude ukusan. Čuli smo da ne treba zaista mnogo vremena, sada više čini mi se nemamo izgovor da preskačemo doručak. Slažem se, tih koliko smo izračunali, 7-8 minuta, je kvalitetnije nego parkirati ispred pekare, kupiti nešto i jesti u kolima. Možda isto traje 5-6-7 minuta cela ta procedura, ali planirajte. Dakle, planirajte dan, planirajte obrok, planirajte šta ćete pripremiti za jelo. To kada vi ispričate i kada ima ko da uradi, zvuči vrlo jednostavno. Ja sam sigurna da će i naši gledalci biti malo podstaknuti ovom pričom da ovog jutra možda kada budu odgledali emisiju poput vas naprave jednu kajganu. Da li se i vaš doručak možda poklapa sa ovim naših fudbalera? Sa doktorom jako dobru komunikaciju imamo, ne samo što se tiče doručka, nego kompletno jelovnik i sve to. Jako dobra saradnja, ja mislim, sa doktorom. Da, da, hvala. Samo vas hvala u ovoj emisiji. Pa, dobro, mi dugo sarađujemo, ovo je već neka 6. godina. Ovde ste imali priliku da vidite jedan od izbora, to je kajgana. Naša ponuda za doručak je vrlo bogata, ona obuhvata nekoliko vrsta žitarica, odnosno musli. Različite vrste peciva, obuhvata naravno onu hladnu ponudu, hladno sečenih komada mesa, odnosno sira. Imamo naravno i slatke varijante, različite vrste džemova, tako da pokušavamo da izbegavamo ove popularne slatkiše, čije ime neću ni da izgovorim, koji su nažalost bogati mastima i ljudi, i to onim transmastima, ljudi to zaboravljaju, ali doručak može da bude pred utakmicu, odnosno pred trening, mogu da budu i dva parčeta integralnog hleba sa vrlo nekim tankim biljnim namazom, biljnim margarinom, sa nekim džemom, šolja čaja u kojoj se rastvori kašika meda. Apelujemo da rastvorite med u limunadi, u čaju, jer se mnogo lakše apsorbuje. U protivnom,
možda teško se vari med kao med koji se stavi u usta, ali rastvoren u nekoj tečnosti je isto odličan izbor. Med je jedna od najkvalitetnijih namirnica koje možemo da nađemo u prirodi i eto, apelujemo da se uvede u ishranu. Naravno, vodite računa, ima dosta i sportista koji su alergični na med, na pčelinje proizvode, pa obratite pažnju ako već imate neko mišljenje, odnosno zvanično od lekara da ste alergični, izbegavajte te namirnice, ali to su sad sve neke varijante. Naravno, uz to uvek imamo na našem bogatom stolu mleko, kiselo mleko, imamo jogurt, imamo kefir. Ja ga dosta često pominjam, kefir je jedna sjajna namirnica koja sadrži probiotske formule u sebi, koja pospešuje varenje, koja će omogućiti da se i taj doručak lakše svari, a da se svari i ostale obroci, jer upravo ta formula koju kefir sadrži, ta formula dobrih kvalitetnih bakterija, omogućuje normalno varenje u crevnom sistemu, normalan metabolizam. Ja ću početi da hvatam beleške, znam da ih sigurno vi već imate od doktora Vaneta. Verujem i da su naši gledaci uživali u prilici da mnogo toga interesantnog čuju kroz ovaj jedan razgovor o doručku i da pomno prate naš serijal, u to ne sumnjam. Hvala ti, Vane, najlepše što deliš sve ono što znaš sa nama. Hvala vam. A vi, dragi gledaoci, dobro ste čuli, ne preskačite doručak, probudite se tih 10 minuta ranije. Evo, ja obećavam da ću danas to sigurno da radim. Nadam se da ćete i vi, ja nadam se i da ćete ostati sa nama i da ćete imati priliku da pogledate još mnogo toga interesantnog iz ove kuhinje.